Da li snimak o nestanku Jelene Marjanović može da promeni tok suđenja? Razgovaramo sa našim gostima. Ovoga jutra sa nama Ljiljana Keković, Mladen Radulović i Žarko Popović. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, bilo je veliko otkriće kad si otkrio da je tvoja služba radila uviđaj i šta se sve dešavalo oko ubistva Jelene Marjanović. Službe dežurne su snimile ovaj snimak i kako tebi izgleda sad? Jesi ti znao za ovaj snimak? Pa ne, praksa je da ljudi koji dožive tako, eto, on je došao da prijavi nestanak supruge, naravno da prvo pozovu telefonom to da prijavi. To je naš operativni centar dole koji 24 časa dežura i meni je dosta njegov razgovor, eto, ajde, ne mogu sad da dajem neko mišljenje. On se prvo nije ni predstavio kad je pozvao, nije rekao komu je nestao, pod kojim okolnostima nestao. Ono je malo da je majka, ali sad se ne zna čija je majka. Da li ali će... i operater je malo bio, što bi rekli naši ljudi, nemušt u tom razgovoru. Treba je prvo pitati kako se vi zovete, gospodine, gde stanujete, kako vam supruga izgleda, da li ima lične dokumente kod sebe ili ranije nestajala. Dobro, znači, ali, dobro, inicijalne informacije. Ali, s druge strane, prilično je zainteresovan ton. Pa dobro, on je čovjek sklon konzumiranju... Čekaj, deo je on rastrojeno, drogirano, kako? On je sklon konzumiranju narkotičkih sredstava. Ja imam dilera koji njemu prodaje drogu i to ništa nije, ovaj, to ništa nije novo. Drugo, šta će... Drugo je umetnik, umetnik, kompozitor. Da, jeste. Čekaj, Michelangelo, ja otvaram onda jednu novu kutiju Pandorinu. Da li je on odgovarao za to? To ne znam. Treba pogledati u njegov... On je konzument, Katarina, nije on dilar. On je konzument. U principu za to ljudi retko kad odgovaraju. Po novom, to je za ličnu upotrebu. Za ličnu upotrebu, da. Ali i sad po našem zakonu, ako konzument, ako mu policija znači, u posjedu zatekne, ne znam, gram dva, može da dobije robiju. Ranije to nije bilo u ZKP-u, konzumenti nisu osuđivani. Ne, prvo njegova prijava deluje neozbitno. Nemo što deluje, onako smešno deluje. Ajde to da apstrahujemo. Čekaj, evo da si ti bio na telefonu. Kako bi ti razgovarao? Pa ja bih ga pitao, gospodine, kako se zovete, gde stanujete, kakva majka, kako on se zove. On je rekao, moja majka nestala, kad smo šetali. Majka nestala. Čija majka? Majka njegove ćerke. Ne, ali to nije rekao, Mare. Jeste rekao, ćerkica je 5 godina stara. Imamo snimak, možemo da pokušamo snimak. Jeste rekao, ćerkica stara 5 godina, ali nije rekao, moja supruga. Nego moj, evo, pustite snimak. Zamolit ću režiju samo da mi potvrdi da li imamo snimak, da ide. Hvala. Ti upravi za grad Beograd. Molim vas, sačekajte. Dobro. I operateri su trenutno zauzeti. Molim vas, sačekajte. Služba 92 je zauzeta. Molimo, sačekajte. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja bih da ovdje prijevim nestanak, evo, ja sam sa čerkom na načepu, izašli smo da majka trči ovdje da vežba, ona je otišla da trči i nestala. Kako ne? Pa nema, evo, ja sa čerkom ovdje pola sata tražim na trim stazi ovdje u Borči. Pa jeste vi zajedno otišli? Pa jesmo zajedno, ja sam s malom devojčicom 5 godina. Pa vratite se, gospodine, razumijem se o čemu se radi. Žena pola sata je nema, možda je nije vas videla pozadi, trčala napred i sad vratit će se, pola sata je nema samo. Aha, ali ovo je radna staza, nema, niko je nije video niti bilo šta. Pa šta mi se desilo? Ne znam šta, pa ne znam šta se desilo. Ili ima ona kod sebe mobilni? Pa ima, ne javlja se. Da, ima i dostupne, da li možete vi da locirate? Samo trenutno napraviti Borču. Borču, moj. Halo. E? Dobar dan, evo, ja bi da prijavim nestanak, evo, ja sam čerpom ovdje, na nasipu ovdje, na Dunav 6, krenuli smo sa majkom, da majka trče ovdje po prim stazi. I tražimo je, nje nema nigde. Evo, ovdje gledamo, niko nije vidio. Pre pola sata, 45 minuta je krenula trči. Mobilni je kod nje, dostupna je. Da. I možete da je locirate. Pa ne, možemo mi tako da lociramo, kako mislite vi. Samo teku da vam dam kolegu. Neko, čovjek povuk. Ne znam što.
po nečemu cijeli na kvasu. To je bilo sve, tako da bude. A šta treba ovo prijel, da? To. Vraćamo dobro, mi smo sad stvarno shvatili da nijednog trenutka on nije rekao ovaj, supruga. Razumeli su da je majku njegova zove. Majka u pa pitanju. Evo, gledali smo svi snimak. Niti je rekao kako se on zove, niti čija majka. Čekaj, zašto razgovara ako ne kaže ime i prezime? Pa ne znam, to treba operater da ga usmerava, Mare, u razgovoru. Jer deo kao... Ja mogu reći da je čovjek uzbuđen bio možda i tako dalje, ali ti si zato tu da... kao profesionalac usmjeravaš razgovor. Ponavlja u oba ova javlja. Naravno. On je čovjek bio pod stresom zato što je ubio svoju ženu, onda je bacio u kanal i setio se da tada prijavi policiji. To je vrlo naivna priča. Ja opet ljudi kažem... Čekaj, evo, tvoji kolege koji su razgovarali s njim, oni su odmah im je on bio sumnjiv. I oni su ga... Ne, ja sam rekao Munižabi, načelniku trećeg odeljenja, da obave razgovor sa njim zato što je njegova priča nelogična. Mariću, ovo je nenormalno. Da šetaš ti sa nekim na praznom nasipu i taj trčkara neko ispred tebe, pa se vrati, pa poljubi dete, pa onda opet malo i vrati se i nema... nestao. Drugo, pogledajte lice mesta ljudi, patika njena koja je nađena, ona je spala sa noge i okrenuta je naopak, ona je čista. Čista patika, nema blata, nema ništa. Okolo ono belo na patici što ima čisto, a blato je oko kanala. Mare, onaj donetaj kako je on zavitlo nju... Čeka. Ajde ti objasni. Mislim, Šipka je jedini uradio forenzički nalaz onako kako treba. Ovaj profesor što je radio Stanković, ja mislim da se zove, to je takav promašaj. Da li svestan, nesvestan, ja u to neću da ulazim. Šipka i njegova ekipa... Čekaj, govoriš o Zoranu Stankoviću, poznatom patologu koji... Ne, ja mislim to je naš forenzičar bio tu ili Zoran. Ne, Zoran Stanković, najčuveniji naš patolog. On je ministar. Koji je radio i Srebrenicu i sve. Dobro, to mi je baš bitno što je Srebrenicu radio. Slušaj, on je našao komadić drveta u grlu. Zašto to nije obelodanio Stanković? Od koga to krije? Sad je umro mučenik. Neću ništa loše da pričam o njemu. Komandić drveta je u grlu. Čekaj, evo recimo, čovjek, iskusan si, radio si tolike uviđaje. Kako ti misliš da se događaj odvija? Odvijali su se događaju... Čekaj, jesu oni zaista došli tada, on, žena i ćerka, na taj nas? Ne. Jer nema nijednoga traga koji bi ukazivao na to. Nema nijednog validnog traga. Zoran je ubio Jelenu na nekoj... Mi ne znamo pravo lice mesta gdje je izvršen ubio. Vi mislite da je Zoran ubio? Mi dva, da, ubio 99,9% on je ubica. Mi nemamo lice mesta ubistva. Gdje je izvršeno? Ne znam. 16 dana posle ubistva je tek pretrešena njegova kuća od strane trećeg odeljenja policijske uprave. Zašto 16 dana? Ne znam. Morate da pitate starešine, ove stručnjake dole, crnogorske, ove kadrove što su radili. Njih pitajte to. Verovatno to u Kolašinu nisu uspjeli da nauče u vreme svog mandata i života. Čekaj, kako po tebi se dešava ubistvo? Ubistvo se desilo na nekom drugom mestu i rekao sam ti, Mare, njoj je glava u temenom delu je dobila više dugačkih posekotina. Čekaj, gdje je ćerka u tom času? Da. Pa ne znam, Mare, ne znam. Čekaj, da ova priča o trčanju, to delo je nenormalno. Mare nije trčali, ljudi, nemojte da se zanosite sa tim. Nasip je lice mesta gdje leš pronađe. A lice mesta gdje je ona lišena života nije Mare nasip. Daj Bože. Čekaj, on je nju mrtvu doneo tu i bacio. Doneo je Mare i kako je bacio u kanal, njoj je patika spala. Kako to policija da ne nađe onog, da šta smo mi čoravi, ne vidimo plavu duksericu da nađemo onu žbunju. Nego je naknadno doneo i bacio tu duksericu. A patika je nađena istog dana. Spala joj s noge kako je bacao u kanal. Drugo, nigde oko kanala nema tragova tih patika. Nema nijedno, a to je blato oko kanala. Ljudi bre, znaš kakvi tragovi za mulažiranje bi tu ostali. Čista patika, ej. Znaš ti, gazimo mi po blatu i nema traga blata na patici nijednog. Na njenim čarapama, na stopalu njene noge s koje je spala patika, nema tragova blata. Ona je bačena, kako je bačena patika je odletela na kopno telo u vodu. Ali Diljo, zašto su svi novinari, policajci prihvatili tu nenormalnu priču o nekakvom trčanju, pa o ja bio s ćerkom, pa to delo je potpuno nere. Ja sam, pokušavajući da se malo pripremim za ovu emisiju, gledala neke snimke advokata
Neše Milosavljevića, koji je ovdje dosta puta gostovao, koji je u jednom trenutku čak bio i prihvatio da brani Zorana, pa je posle izašao iz predmeta. I Neša je, koliko se sećam, dosta stvari tu rekao o kojima gospodin Popović sad ne govori. 11 mobilnih telefona, odnosno signala je registrovano u tom trenutku na nasipu. Ukoliko je nasip zaista mesto ubistva, mi to ne znamo. Evo sad optužujemo ovdje čovjeka da je 99,99% ubica, da je drogiran, da je, mislim, koliko ljudi je drogirano pa nisu ubice. Ne možemo reći da je neko ubica samo zato što je koristi, konzumira drogu. Znate? U čemu je poenta tvoje priče, samo mi objasni da bi to razumio? Poenta moje priče je da ne možemo da optužujemo čovjeka. Ja mogu. Pa vi možete. Ja ga ne optužujem, nego rekli ste da je on ubica 99,9 sumnje. Vi ste rekli on je ubica 99,99. Nisi kompetentna da se raspravljaš sa mnom. Zašto? Nisi kompetentan. Nismo u policijskoj stanici, jesmo samo u studiju. Ostavi tu demagogiju. Ostavi tu demagogiju. Čekaj, Ljigo. Dakle, Neša je kod nas vrlo često gostovao i govorio stvari. Da je on pošao s ćerkom, da je ona trčala. Ova priča koju on govori policajcima... Ne znam, imamo to u optužnici. Je to znači, može onda priča što hoće, valjda je neki tužilac i neka policija uradila istragu i stvorila preduslove da podignu optužnicu. Čekaj, su prihvatili oni priču sa ćerkom? U optužnici, da. Nažalost, Mariću, jesu. Šipka je radio sa vrlo ozbiljnom ekipom rekonstrukciju događaja. Dobro, ovdje su rekli da je to neozbiljno. Što policija nije uradila rekonstrukciju događaja? Šipka je uradio i dokazali su ovo što pričam. I ja, kao iskusan čovjek u tom poslu, kažem da nije lice mesta ubistva kanal. Nije. Jel veruješ ti u zvaničnu verziju? U optužnicu? Pa ono što je verovatno sigurno jeste to da zvanična verzija... Čekaj, optužnica od prilike sadržava ono što je bilo novina, mada su novine pisale te da je ubijena Tiganjom, da je ubila svekrva, da je pomogao njegov otac... Pa ne, što neko ne pita zašto 16 dana od novina... Izvini, mlađo, molim te, izvini, druže. Ja samo postavljam... Čekaj, pitamo tebe, ti si bio nadržan za to. Nisam ja bio... Kako nisi bio? Tvoji ljudi su ubili tu. Nemoj, molim te, ljubite, brat, nemoj da vičeš na mene. Nemoj. Ne više. Ako Skekoviću se ti u nekoj kombinaciji, to je da me ovdje sečete u makaze, neće vam uspjeti to. Mare, ja nisam zadužen za to. Treće odeljenje policijske uprave za grad Beograd je zaduženo da zajedno sa tužilačom sprovede istragu o ubistvu Mare. Ne moje odeljenje, gde sam tada radio. Mi smo odradili uviđaj, prikupili materijalne tragove sa lica mesta, dostavili forenzičkoj ekipi i tužilaštvu na dalje postupanje. Jel možeš to da shvatiš? A po meni, pošto sam radio 15 godina na krvnim deliktima, on treba da objasni kako ispred njegovih očiju na 30-40 metara da mu nestane žena, a da nigde žive duše nema. Pod jedan. Pod brojem dva. Kako patika čista nema blata? Kako slivena krv samo u predelu glave, vrata i njene bele majice i nigde više tragova krvi nema, ni drugih tragova. Čekaj, on se je poslije presvuka. On je... Ma Mare, nije on poslao, on je to uradio na nekom drugom mestu, Mare. Otišao kući... Onda je možda doveo ponovo ćerku. Jeste. Evo, kako te... Ali ovo sad što Pop kaže, to možda dokaže da ne, da je ona ubijena na drugom mestu, što je veoma vjerojatno tačno. Bravo, ali tek tu nema dokaza da je, nismo sigurni da je to uradio Zoran Marjanović, već neko drugi je da mogao to doraditi. Ali čekaj, zašto on učestvuje u celoj, ali zašto on priča mlađo da je bio na nasipu kad nije bio na nasipu, u vreme ubistva? A gde je bio? Nema, ne znam. To je druga stvar, ali mislim... mi konkretno možemo da kažemo da je osnovana sumnja da je da ona ubijena na nekom drugom mestu, bravo, ali da ne znamo ko je nju ubio. To je cela tu point. E sad, ono što je veoma čudno u prijavi Zorana Marjanovića je nešto što se verovatno nikad nije dogodilo, znači u takvim slučajevima i sličnim, jeste to da čovjek prijavljuje nestanak supruge bukvalno posle 15-20 minuta. Čekaj, ne znam mi kad, možda je davno ubijena. On se tad javio, ni ništa ne znam. Obdukcija je utvrdila vreme otprilike Mare smrti. Je se poklapa. On je javio da je ona trčala i da nestala. Sa njegovim javljama. Da, sad je možda ti pitanje da li je njegov telefon veštačen i utvrđeno da je on u tom trenutku bio na... Što je došao nukru telefona prijatelje sa došenom. Ajmo to. Čekaj, kakav je to njegov? Čekaj, čekaj. Policajca je imao prijatelja iz Borče koji mu je pomogao skrivanju. Ne, Mare, on je radio na palilu i taj došao. Nije bio dobar operativac. Pa dobro, to je opština. A onda su ga preuzeli krvni delikti da radi kod njih, pošto je dobar kao inspektor ovodno. On je dobar sa Marjanovićem bio i tom porodicom. I zašto on krade njen telefon? I zašto ga briše?
To su popet, to su nerazjašnjene stvari. A druže, moramo razjasniti. Mora se razjasniti. Mora da se razjasniti. Nema suđenja bez toga. Svi kažu da on imala telefon marke Samsung. Sad čudno je da kažu da je ukraden iPhone, a niko nije siguran da li je iPhone bio njen. To su neke stvari koje treba da se razjasni i koje mogu da se razjasni. Je li razjašnjeno? Nije razlišno, naravno. To je problem. Čega, postoji optužnica, njemu se sudi za ubijstvo. Sudi se, ali ničeg ovog nema u optužnici. Vrlo je čudno. Čega, ovo što mi priča, toga nema. Čega, šta je optužnica? Naravno da je sumnjivo. Optužnica je ovo trčanje, ostavio ćerku, travi. Njegova nesuvisla priča je kostur optužnice. A evo, Šipka i cela njegova ekipa i mnogi još ljudi koji se bave forenzikom se smeju tom. Smeju se tom. Ali evo, mi ništa ne znamo o toj porodici, osim što se pričalo da je njegova majka bila vračara, da su dolazile poznate ličnosti, estrada. Zoran Marjanović u nastupima kod mene govorio je o Jeleni, ona je bila divna, kao da nije bila... A šta je trebalo da dođe kod tebe i da prizna ubistvo, šta? Ne, nego on nije bez trunke emocije govori. Ja govorim da je meni to bilo čudno. I Toma Fila je bio gost emisije i kaže on je ubica. Imamo jedan indikativan snimak sa njihove slave kad Jelena peva i tu se vidi da je Zoran Marjanović, kako da kažemo, nije sav svoj dok ona peva gostima tokom te slave. Tu može da se utvrdi da je možda on bio nekom zavisnom odnosu u odnosu na nju. Da li ljubomora, da li neko drugo jače osjećanje, činjenica da je on se tu ponaša veoma čudno. Također postoje drugi svedoci, navodno su kasnije pričali neki poznanici za medije da je porodica bila od nju razočarana zato što je tvrdila da je njoj napravila karijeru, a da je pomenjena priča da ona želi da se razvede od Zorana. To su neke stvari koje mogu da ukažu na eventualni motiv. Čekaj, da li ona pokušala bezvi? Pa onda porodica optuživala zašto nije prihvatila kuću od majke. Da, to su porodične razmirice, tu ne možemo da utrnimo, ali... Ne, ne, mora policija da odradi mlađe njenu ličnost. Ne, mora pozadinu. Znači, svi aspekti njenog života moraju da se odrade. Tako je. Druga stvar, Zoran Marjanović je tokom potrage za samo Jelena Marjanović te večeri bio sve vreme sa policajcima. On je, znamo si slike, njegove su bile, znači na tom nasipu bila je noć, on sve vreme sa njima. Novinari, policajci, svi oni traže. Mora da kažemo, u takvim slučajima, više od 90%, čak i više od 95% slučajeva su ubice, znači, ili muževi ili žene su ubice svog najbližeg, svog, znači, supružnika. Ali ovdje je samo koji je motiv da on ubije Jelenu? Ljubomor, ako je ovo što oni sada sumnjaju. Ali hajde samo... A ne znamo, nigde je pevao. Evo, ja sam ovdje nekoliko puta ispričao, dao sam izjavu kad je on ušao u zadrugu, da će on tamo biti uhapšen. Da. I u direktnom prenosu. Je li to normalno? I to se je desilo. Onda javlja se meni neki kontroverzni biznismen, hitno da se vidimo, dovodi ga neki drugi kontroverzni biznismen i on mene ovako gleda, kaže, kad ću ja biti uhapšen? Ja kažem, što ti da... Dobro, vi ste i Ratka Romića uhapšen je posle glasovanja kod vas i Marjanović je uhapšen posle toga. Popoviću, šta se dešava? Ali evo... On je meni ispričao da on ima lokale u Beogradu, da evo čuveni lokal jedan u Skadaru i neke hotele, neki u Strahinća Bana, da je ona pevala u tim lokalima. Ja sam vidio da je on bio u nekoj vrsti veze. Sjetimo se one večeri kada je uhapšen sam Zoran Marjanović pred 3-4 godine, da je u tom afektu njegov otac, pokojni Vladimir Marjanović, dao izjavu baš kuriru i tu je izjavio, označio ime jednog biznismena, sada mu ne govorim ime, njegove inicijali su AR, to je jedna čudna priča, on je tog biznismena optužio za, znači, neku vezu sa Jelenom Marjanović i rekavši da je on direktni izvršilac, da je to da je ubica. Kasnije su mediji tog, da kažemo, biznismena pročešljali i vidjeli su da nije neki, da kažemo, neki kriminalac, nije neki opasni biznismen, ali da ima jedan hotel i da se bavi određenom vrstom posla. I na kraju, posle nekoliko dana je volšebno taj biznismen nestao iz svakog medija. Tako da, vrlo je čudno da u tom momentu... Čovjek je bio uhapšen iz inostranstva. Da, lozačka mi ona, da. Otac Zorana Marjanovića se, bukvalno iz nevjerojatnih razloga, posle godinu dve ćutanja se odjednom uključuje i pomenje ime tog biznismena. Što je vrlo, znači, čudno u cijeloj toj priči. I da se vratimo na tu prijavu, kada Marjanović prijavljuje slučaj nestanka, on djeluje smiren, ne znam da li je to pod dejstvom psihoaktivne supstanci, da li je to pod dejstvom lekova.
Deluje smireno, međutim veoma je neobično da neko prijavi nestanak svoje supruge posle 20 minuta. To je potpuno nešto neverovatno. Da li on u tom momentu dok je Jelena trčala, znači nešto drugo video, pa je siguran možda da nije ona ubica. Ti nasjedaš na tu priču, kako bre trčanje, kakva ćerka, kakva trava. Čekaj, to je sve nenormalno. To je izmišljotina, to može narkoman izmisliti. Zbog zaštite maloletnog lica mi nikada nismo mogli da čujemo ono što je rekla mala Jana, koja je u tom trenutku imala 5 godina. I to je potpuno u redu. Ona je nepouzdan svedok, jer nije psihofizički kompetentna da daje bilo kakav iskaz. Dobro, a da li... Čekaj, ona je odrasla u Zoranovu priču ovo što je on prijavio. U suštini je mala devojčica, ona je potvrdila u neku ruku je potvrdila Zoranovu priču, a naravno ne može se slomiti na priču. I saslušana je čak... U skladu sa propisima. I saslušana nekoliko meseci čak posle cijela celog događaja. Ne mogu da ni da postavim pitanje. Da li je ona saslušana u skladu sa propisima, jer dete od 5 godine jeste nekompetentan svedok. Nije saslušana u prisustvu. Izjava na sudu ništa ne znači. Ali ne znači. Dobro, ali ona može bude kao poligraf. Ni poligraf ne znači ništa, ali može da smeri. Ali mislim da nije uzeta od nje izjava na pravi način i zato mislim da i nema u sudskim spisima. Ništa njena izjava na sudu ne znači. Čekaj, neka tačka optužnice zasniva na njenoj izjavi. Deca, prvo dokazano je, Katarina, ti si glumica, učila si to. Ali sam i majka, ja vas pitam. Deca maštaju. Deca ne pričaju istinu, ona maštaju. I zato se njena izjava ne može imati snagu dokaza na sudu. Ljudi, ajde, nemoj da fantazija. Vi ste novinari i pričate što hoćete, ne interesujem. Ja pričam ko policajac. Ona, deca maštaju i njihova izjava je nebitna. Ja mogu dete uzeti, dam u bombonu, pa nešto ispriča, ajde da mi uđe tuvo, ali to nema nikakvog značaja. Može čak da me skrene s pravog puta u istrazi. Eto, to je to. Ništa drugo. A kažete, vi ste policajac. Koliko bi situacija bila drugačija da su policajci koji rade u operativnom centru drugačije postupili? Pa da vam kažem... Da nisu gledali ko je zvao i da li je pod narkotikom, nego da su čuli reč nestala i da su reagovali na to. Keti, slušaj me. Prvo, koleginic... Zakon nije su da reagovali. 24 sata mora proći. Ne, to nigde ne piše. Kod nas to nije definisano, jer naš zakon nema petlju da kaže prijava o nestanku se uzima posle 48 sati. Mi nemamo petlju. Zato što su naše starešine kukavice, poltroni, uglavnom, i što se dovode na funkcije putem straha. I njima se rukovodi putem straha. I onda niko nema petlju da kaže, posle 48 sati imate da uzimate prijavu o nestanku, sem ako nešto nije očigledno, pa da se odmah reaguje. U ovom slučaju, koleginica koja se javila, kako vi kažete, na kol centru... Evo vidimo ovaj snimak, gde je ovo? Odnosno operativnom centru. Čekaj, ona peva tu. To je Slava Marjanović. Da, dobro. To je te snimak o kojom sam pričao. A šta je tebi ovdje sumnjivo? Pa vidite da se Zoran ponoša veoma čudno. Možda je čovjek popio. Da čujem se. Dobro, ovdje mi je... Ovdje smo sad mi da procenjujemo da li smo ponoša čudno ili ne, ali nećemo to. Hajde vidimo šta zakon kaže. Šta njoj daje pari? Daje pari, da. Ču gleda gde odlazi rada. A šta je ovo bitno ovdje? Ne razumem. Evo, šta je sumnjivo ovdje? Pa to je snimak kojom sam pričao, da. Mislim, nije... Nemo, da je pričao o ovom snimku, da se tu... Malo čudno i sve vreme... Čekaj, ali nije on ovdje, šta on njoj radi? Ode od njega, on se prati gde se ona nalazi. Mislim, ne kažem ništa da... Zaljubljeno, ženo svoju peva... Nije nešto ekstra čudno, ali je malo čudno. Dobro, možda Mađo ima tu observaciju u redu. Jedan malo čudno. Oni su bili česti gosti kod nas u Palu. Dolazili su stalno, kad neko otkaže, odmah su se oni stvorili, pevali su. Jelena je sa svim učesnicima parova bila ljubazna, Zoran. Oni su bili naši omiljeni gosti, mogli smo da ih pozovemo kad god hoće. Ništa nije ukazivalo da će tu da se desilo. I zato smo mi bili i šokirani kad smo čuli vesti o ubistvu. Ne znam, nažalost, eto, ovo sve što se priča, očigledno od samog uviđaja pa do podizanja optužnice, mnoge stvari nisu urađene kako treba i možda bi najbolje bilo da vi predstavnice te zovete novinare, da mi ovdje naklapamo rekla kazala, nego da se
ljudi koji su stručni od gospodina Popovića, Šipke, ne znam, nekih drugih ljudi da se napravi, da se sklopi jedna priča, da evo, celina od onoga što su ljudi istražili. Ne, trebate vi, Keković, da budete. Ali ja opet kažem... Pa ne, mi zamajavamo ovdje javnost, dijelimo javnost. Da li je to? Sad ljudi zaključuju na osnovu ovog slika. Ljiljo, ovdje deluje nelogično, mnogo stvari. Vi analizom treba da se bavite, Ljiljo, analizom, a ne rešavanjem ubistva. Ja to pokušavam da objasnim. Ali suština je da mi zamlačujemo javnost već 6 godina. Možda je taj čovjek kriv, možda nije kriv. Evo sad svi iznosimo zaključke na osnovu toga kako je on prijavio nestanak. Mislim, vratno postoji milion... Da, ali postoji milion načina gdje su neke stvari čudne, a ništa se iza njih ne čuje. Ukrajin Mihajlo, zaustava me žena koja je tu napisala. Ona je rekla, ja kažem, jeste vi našli neki dokaz, nešto što nije bio u noj. Koga si zaustavio, knjez Mihajlovoj? Ne, mene, zaustavio, tužilac koja je pisala ovu optužnicu. Krivokar. Dobro, dobro. Nije. I ona kaže da je napisala neoborivu optužnicu, da će on sigurno biti osuđen za ubistvo i da je ona prva uspjela da sklopi kockice tog ubistva. Daj Bož. Evo, vidimo, suđenje se oteglo, ne znam. Evo, i danas je jedno ročište. Razvonjava se, Mare. Gdje se počelo? I danas je ročište i opet je čudno, dakle, ovaj snimak sada se pojavi posle 6 godina u medijima. Posle 7 dana Ljiljo se briše u operativnom centru snimak. I otkud ovaj snimak sad? Pa možda su ga neko snimio, ali ne znam. Ja, ovdje nema ništa... Ovo snimak ništa nema ništa. Čekaj, šta ovaj snimak ukazuje? Da je ubica, da nije, ništa. Pa snimak nema ništa konkretno, što tiče dokaza, ne može ništa da snimak dokaže. Pa ukazuje malo jedno čudno ponašanje, da se ti mlađo ne predstaviš kad zoveš zvaničnu instituciju. Čekaj, nego, kakva je to policija kad možda zoveš bez imena i prezime? Već snimak je već u sudu, sa nije problem. Dobro, oni vjerojatno nema optužnice ništa, ovaj snimak ne ukazuje. Ne, on nikakvog dokaza. On samo u kontekstu cele priče može da jedna kockica u mozaiku može. Mozaiku i sada mi razmišljamo da li je kriv, da li nije kriv. Jeste, Ljiljo, tako je. Isto kao kod Brisa Tetona, onaj snimak isto nije imao nikakvu važnost na sudu. Tako on je skočio sam. Da, ali žena koja je, da. On je skočio sam. Frizerka koja je zvala hitnu pomoć. Jer zbog francuske države tadašnja vas je morala dosudi ove momke. Da su ga oni ubili, nisu. Ne, nisu ga ubili. On je krenuo, dečko, da beži, iskočio je, Mare, sa onog platoa u Pop Lukinu i pukla mu je grudna arterija od stresa. Ja sam razgovarao sa profesorom koji ga operišao, čuvenim našim vaskularnim hirurgom Lazarom Davidovićem, načelnikom druge hirurgske klinike, koji je rekao da nije uopšte nikakve batine dobio, nego otpada je njemu od tog, od te kompresije. Ne, on je direktno, Mare, pao sa one visine dole na zemlju. I pukla mu je ova, kako se zove, grudna arterija. I pokušali su sve, ali nije, dečko izdržuju. Ja hoću da kažem da frizerka koja je prva njega vidjela dole na... Nego ajmo pričamo o Marijanoviću. Ništa nije taj snimak, nije se hitnom pomoći. Svirepih, nerazjašeni. Šta misliš... kao novinarka, zašto je ovaj slučaj Jelene Marjanović toliko okupirao ja? Pa ne znam, uvek postoji neki slučaj koji se izdvoji, ali iskreno mislim i možda da je on na neki način služio da se neke druge stvari, da se neke druge stvari koje se dešavaju u ovoj zemlji zakamufliraju i da se svi bavimo. Bilo je toga i ranije, samo u nekim drugim oblicima. Bavili smo se estradom u vreme Demokratske stranke, to je bila... tema broj 1, grand i tako dalje. Evo sad se izvoji neki slučaj i onda se on verovatno oteo kontroli i medijima i mnogim drugima. Treba da kažemo šta je još pisano medijima, recimo, dosta nekih čudnih napisa koje bi morali neko nadležan da proveri. Recimo, napis da je posle izvršenog, pronoženja tela Jelene Marjanović je bila priča da je kuća samih Marjanovića prana varikinom. To neko mora na sudu da... Šta je za njim tepihom? Mora neko mora sudu da potvrdi... Ali mora tužilac da se... Ali neko mora na sudu da potvrdi da je to tačno ili nije. Ukoliko je to tačno, to je... Ovdje su neki policajci rekli da to sve izmišljati. To da su najme izmišljati. Neko mora, bar zbog principa javnosti, da to sudu da potvrdi da je to tačno ili netačno. Jednom konačno tužilaštvu da reaguje na informacije u medijima, uznemirenje javnosti i da se... da konačno počnu da rade, da stave tačku, bar na te sumanute priče. Dok kad može ovo da traje, dok se ne proglasi da je ovo zastareo slučaj, da... Pa može da zastare, ubistvo ne može da zastare. Može... Bilo kakva presuda bude... Evo, vi ćete kaži zakon, može. Može, može. Kako ubistvo zastare?
Mariću, ne može da... Može da stari posle, mislim, 40 godina. Čekaj, ne, koliko je predviđena kazna? Jedino krivično delo koje ne zastareva je ratni zločin, terorizam. I terorizam. To su dva dela koja po našem krivičnom zakonodavstvu ne zastarajevaju. A sve ostalo je... Pa ubistvo je ranije bilo posle 20 godina da zastareva, sad je to podignuto s obzirom da su podignute i kazne na 40 godina i na doživotnu robiju, podignuto je na veću lestvicu i zastarevanje. Ali inače zastareva ubistvo. Jedino ratni zločin i terorizam ne zastarevaju. Hvala. Idemo na sajam knjiga. Ovome ćemo kako stvari stoje pričati još, pošto može još godinama ovome da se priča. Nažalost... Ovdje ispričali vezano za dokaze koji su pronađeni i ponuđeni tužilaštvu, nego totalno se vrte sasvim drugi dokazi koji nemaju veze... Očigledno moramo nastaviti ovu priču. Mislim, vidite... Šest godine nastavljamo, nastavit ćemo i naredni šest.